Milica i Zloba su sa nama ovog jutra. Dobro jutro vam želimo. Kako ste? Radno? Dobro jutro, kolega. Slobo, sve pozdravljamo. Da, jako poletno. Ja nisam. Kako ko? Ja jesam. Slobo je strava, mnogo se bolje drži od mene jutros. Meni nešto sve dojadilo, ali to nije za javnost. Dobro, na kraju si smene i opravdano, da. Na kraju smene u 9 ujutru. Meni je najče kad s nekim dogovaram, kao kad se vidimo, kad sam slavna. Pa kažem, pa završit ću ja, pa mi 3 puta pitaju, sam dobro rekla. Sve u svemu... Da, i onda misle blago tebi kako ti, eto, završavaš tako rano i kako radiš samo. Došla u 8, otišla u 9. Ustala i kad je sve počelo, kad je tebi već prošlo pola dana tada. Neka to ustanje stvarno biva hororski i dolazak. I beneficirani tako radni staž. Pa meni da skoro, ja ne znam, skoro 10 godina ovog ranog. Sve o svemu, Sloba vam donosi i predočava kako će izgledati taj izborni dan, iz kojih sve uglova, Sloba, planiraš, koga zoveš, kako pakuješ priču. Tako je, pa evo, krenuli smo zapravo, ono što sve nas interesuje je to kako će izgledati taj izborni dan u kontekstu COVID-19. Svi znamo da taj broj ne pada, znači broj zaraženih svakog dana, i čuli sa raznih strana, čujemo preporuke kako bi smo trebali da se ponašamo tog 21. juna, svi oni naravno koji izlaze na izbore. Dakle, zvali smo pokrajinsku izbornu komisiju, gradsku izbornu komisiju. Kažu ljudi da su u gužvi, nemaju vremena da pričaju, tako da smo od pokrajinske izborne komisije dobili neke odgovore na naše pitanje. Oni su nas takođe uputili i na Republičku izbornu komisiju, tako da smo od svega toga uspeli da proberemo nekog materijala za koje... Da bit će nešto od toga. Mislim da smo izvukli ono najvažnije što građane interesuje, kako bismo trebali da se ponašamo tog 21. juna. Takođe, moj sagovornik biće i Jovana Đurbabić iz organizacije CRTA. Oni će sa 1700 obučenih kontrolora pratiti taj 21. jun, izborni dan u Srbiji. Evo, znamo, svi izlazimo na sva tri nivoa, republičkom, lokalnom i pokrajinskom. Eto, to je priča koja će preovlađivati, recimo, narednih dana. Da. Naravno, kod nas u povodom posle 10 časova. Imamo i danas dosta zanimljivih tema. Evo, recimo, u Somboru još 5 gradova u Srbiji dobili su novu super ultra giga mega modernu meteorološku stanicu. Čućemo koja je njena namena. Tako da, eto, to je još jedna tema. Biramo pesmu dana, imamo malo i sporta i tako. Svega pomalo, izvolite. I malo socijalnih problema u rubrici Sektor Plus. Da, tačno, tačno. Ali eto, pokriće Sloba u 4 sata stvarno mnoge sfere naših života, pa kome je zgodno, mislim da je radio uvek u stvari lag za praćenje. Uvek može da bude u ušima šta god da radimo i gde god da se nalazimo. Zapravo nema izgovora ni za šetnju, ni za vožnju, ni za rad u kancelariji. Tako radio je. Uvek može tu, ne smeta puno. Uzima samo jedno čulo. Eto, Sloba je od 9 sati na ovoj frekvenciji, pa slušajte sve što je pripremio, a budite iz televizijske kolege dok su tu još sa vama i to će da potre. Još pada. Sat ili koliko već. Pa sa nama do 10. Sat i po, veselo. Sat i po, jest. Kakav hvala vam na svim informacijama posle to. Kad smo izračunali sat i po. Kad smo izračunali da imamo još sat i po do kraja. Sad ste i mene bacili u bednjak. Šta je ovo, ja sam došao raspoloženje. Nevjerojatno, danas je takav dan, utorek, taj Balaševićev neki što se razlači. Ubi nas ovi oblaci. Nešto nas ubi, da. Ovo stvarno vreme mnogo nam ne prija. Veliki pozdrav za vas. Vidimo i se. I za vas odlazu televizijske kolege. Slušajte naš radio na 87,7 MHz. Da.